Ja bih pre svega čestitao domaćinu na zasluženoj pobedi i poželeo im stvarno od srca da ostvare cilj ove sezone, jer zaista smatram da su najkvalitetnija ekipa u ligi i poželeo bih im na putu ovih sledećih pet kola, svih pet pobeda. Mi smo došli u Palanku bez najboljeg igrača koji je povređen i verovatno završio sezonu. Mi smo uspeli, što se tiče nas, da ostvarimo verovatno ono što je nama prioritet, to je opstanak u ligi, ili za to će nam trebati još jedna utakmica koju sam siguran da ćemo da pobedimo. Čestitao bih mojim momcima na fer i korektnoj igri i još jednom puno sreće domaćinu u nastavku prvenstva. Pa dobro, sad smo ušli u rutinu, ali kad sam došao nije baš bila rutina. Sve su utakmice bile teške i ovo je danas bila teška. Zamor igrača, mali broj igrača u rotaciji, veli ogroman pritisak iz nedelju u nedelju, jer nam Pazar diše za vrate u svako kolo. I to je i za igrače i za mene u samoj pripremi utakmice postavlja veliki problem. Ono što mene iznenađuje, to je mali broj posetioca na utakmicama. Ja mislim da smo sigurno svim pobedama na strani i ovo što smo uradili do sada zaslužili veći broj gledalaca. I po onome što ja pamtim i kad sam igrao u Goši, znam da su to bile neke druge euforije. Blizu smo od tog ostvarenja cilja. Jednu pobedu još bežimo Pazaru. Ostalo je tih pet utakmica. Imamo pravo. Da, to je, ta pobeda nas i drži u stvari. Posle te pobede od 10 razlike u Pazaru, ostali smo jedan dobar utisak i mislim da smo zasluženo ovde trenutno da jesmo. Ne smemo da padnemo, blizu smo. Što kaže da ne bude kao Sizif, stalno guramo onaj kamen do gore i da se on ne vrati nazad, nego moramo da ga izguramo do gore i mislim da ćemo imati snage da to uradimo. Ono što je dobro, to da je sledeća utakmica za nas veoma bitna. Idemo, gostujemo Kolubari u Lazarevcu, jer ona se bori za opstanak. Treba im ta pobeda, mi smo ih ovde nadigrali. Mislim da bolje igramo na strani i da tu možemo da očekujemo, jer to je u stvari ta break lopta, klasičan možda i set meč za opstanak u ovoj igri do kraja psihološkoj, da ostanemo u ligi, da napadnemo u ligu. Tako da mislim, dobro ovu nedelju da iskoristimo za tu pripremu utakmice, to nam je sad ključ, da ne bacimo ovih 3-4 meseca. Mi smo posljednju izgubili 16. decembra, znači evo ulazimo skoro u četvrti mesec bez poraza, tako da je stvarno jedan dobar uspeh i to je sve iz rada, iz jednog dobrog rada. Pratimo jedan drugo, uprava, trener, igrači, i to i daje cilj i rezultat, verovatno. Mi sledeću utakmicu ovde igramo protiv Srbobrana, koji se isto bori za opstanak. Mislim da smo kvalitetni. Kažem još jednu, mnogo je bitno utakmicu u subotu protiv Lazarevca. Pobedom protiv Lazarevca mislim da smo malo škrinuli vrata ka KLS-u. Često ste po dolasku u Palanku apostrofirali da je veoma bitno da mlade igrače koji su ponikli u mladosti sve više ubacujete ne samo u roster, već i da dobijaju minutu. Iskreno, pošto ne volim ništa da okolišem, oni su mnogo propustili i ja sam to tek vidio kada sam došao. Moraju mnogo da rade, pre svega na sebi, da bi mogli da naprede, da shvate da je ovo jedna ozbiljna igra, ako misle da idu napred, ako misle da tapkaju u mesto, nije... Oni možda sebi kao etiketirali su da su Palančani i da treba da igraju. To može se napravi, ali ne daje nikakvog rezultata. Oni bi trebali kad im ja dam 3 minuta da ostanu 6. Tako da moraju mnogo jače da shvataju ozbiljnije sve ovo. Nisu navikli da rade i to je jedan od najvećih problema. Mislim da bi ovo leto morali da skoro celo leto iskoriste za usavršavanje tehničkih stvari koje mnogo nedostaju, pa onda da dođemo poslije do tih ekipni koji su kompleksniji mnogo. I ako misle da ovo rade i da se bave ovim, moraju mnogo da ulažu u sebe. Svakog dana moraju da treniraju i mimo ovog treninga. Ono što mene raduje, to je da su oni juče se plasirala gimnazija dalje na tom takmičenju, da su ta 3-4 igrača iz prvog trima nosioci. I ja mislim da Minja je danas dobio šansu. Đole Mali Vojinović se nije skinuo, ali mislim da je on možda trenutno jedan od najvećih potencijala ovde u Palanci, da bi trebalo tu da se obrati pažnje i to bi trebalo da se apostrofira. Ali znate kako, mladim igračima ne treba davati da oni kao moraju da igraju što su Palančani ili ne znam ko, Smederevci, ja sam to imao problem i u Smedu, nego oni svojim radom treba da se nametnu da mi možemo da računamo na njih. Pa ne i Palanka, nego da odu i dalje negde, mislim. Ako Palanka uđe u KLS, sigurno bi im značila ta sledeća godina, bi se treniralo mnogo jače, mnogo bolje. Ono što je moj savjet, da oni trebaju ipak da igraju neke utakmice, neku ligu, pre svega možda tu drugu srpsku ligu, da imaju neku rutinu kroz utakmice, jer oni ovako na 3, 4, 5 minuta ne mogu da postanu igrači.
E sad to treba bude za dalje neka politika kluba, da vide na šta mogu se osvojiti. Ja iskreno da vam kažem, pošto znam kakva je KLS Liga, radio sam je 7 godina, teško da oni mogu da probiju bilo koliko minuta za nešto kvalitetno i za bilo kakav rezultat. Ali ako budu radili, mislim da imaju šanse.